Poštovani pčelari, dobar dan. Govorim opet o onoj košnici koja je napravljena od zamrzivača. Ali u ovoj temi, odnosno u ovom prilogu nakon ove moje priče, pogledat ćete te dve košnice koje sam ja već napravio, koje su već na pčelinjaku i pred samo useljenje, da pogledate kako je to urađeno. Mogu da vam kažem da te košnice mnogo bolje daju med nego ove obične. Ja sam to iskusio jedne godine, da vam pričam i to, možda nema veze sa ovom. Jedne godine ja sam imao nekih 10 pološke i dva zamrzivača. Jedan zamrzivač koji imao dva društva i ovako i onako, ali jedan zamrzivač, ovaj manji što je, da li 150 litra, nije bitno koliko je, nećete da mi verujete, ja sam iz tog zamrzivača izvukao neke 20 kilograma meda. To su 4 rama po 5 kila prepuni. E sad, dugo sam razmišljao, pa kako ove pčele u ovom zamrzivaču su mogle da skupljaju med, a one druge ostale u 10 košnica nisu mogle. Šta je to u pitanju? Da li je u pitanju košnica, što ja mislim da, ja mislim da to nije tako? Ali šta je to, ja ni do dan danas nisam dokučio, nisam nekakav zaključak doneo. Ne znam, stvarno ne znam. E sad, ako vi to znate, a možete i da napišete u komentaru, mada je to bilo dosta davno, nije dosta, ali jedno pre nekoliko godina. Međutim, dragi moji, bez obzira da li je prilog pre 10 godina ili 20 godine urađen, ista je stvar. Pčela živi milionima godina. Ona ima svoje zakone i mi kao pčelari moramo da se povinujemo njenim zakonima. Ako se pojavljuje nešto novo, ali to je samo u kratkom dahu. Te neki nov oplodnjak, te neka nova dimilica, to su samo finese. Znači, da nama pčelarima bude lakše da radimo oko pčela. Još nije pronađena ni jedna dimilica, ni jedan, da kažem, hemijski preparat da bi uništili varovu. Ne. Varoa i dalje je ima. Voskov moljac i dalje ima ako smo nemarni. Svega toga ima. A mi možemo da izmišljavamo digitalne sve na dugme i šta ti ja znam. Nema toga. Mi se borimo i dalje i protiv varova, i protiv voskovog moljca, i protiv raznih štetočina, jer pčele ima dosta tih neprijatelja. A najveći je neprijatelj međusobni među pčelama, to je grabež. O grabežu nisam ja ništa govorio, što ću ja verovatno u nekom sljedećoj emisiji, odnosno lekciji, da govori. To je strašna stvar na pčelinjaku. I nisam govorio o lažnoj matici. Ni to nisam govorio, ali i o tome. I to je jedna strašna stvar. Ali pogledajte ovo sa pčelinjaka, pa ćemo onda da idemo dalje sa tom košnicom. Ja ću da pokušam u sljedećim lekcijama da vam
tu košnicu u detalje ispričam sa fotografijama. Znači sa fotografijama, pa ćete vi polako, verujem da svako ima u svom domu neki zamrzivač koji više ne koristi, verujte mi da je to, ja mislim da je večita stvar, odnosno dok ne zrđe ovaj lim sa kojim je ona obložena. Ali o tom potom, pokušajte, budite hrabri i krenite da napravite makar jednu košnicu da bi se uverili u kvalitet, da bi se uverili u kvantitet, u sve dobro. Sve dobro. I dragi moji, do sljedeće lekcije, veliki pozdrav. Dragi početnici, pčelari, dobar vam dan. Ovo je prvi video prilog u ovoj godini i ja sam vam obećao da kada budem ove zamrzivače koje sam ja prepravio, postavio na pčelinjaku, da ću da snimam jedan videoklip. Ova košnica koja je donešena još pre 7-8 dana, prošle nedelje, a ova je danas donešena, danas je 26. maj, lepo je vreme i pokušat ću danas da ove dve košnice ucelim sa pčelom. Znači, one su trenutno na pčelinjaku, postavljene su gde treba da budu. Mogu da vam predložim i savjetujem da ovo što vidite ovde, to je običan zamrzivač, kome više ne može, odnosno koji ne može više da služi za zašto je služio do sada, i onda sam ja rešio da od toga napravim košnicu. Unutrašnji deo ovog zamrzivača jeste košnica Pološka sa ramom 30-40. Obložena je sa lamperijom, strogo prema merama te košnice, tog tipa košnice. Tako da u ovom sanduku mogu da stanu 16 ramova. Međutim, u ovom većem ovom zamrzivaču, to je, ja mislim da je 250 litara, mogu dva društva po 12 rama. Znači, kad bi bilo jedno društvo, on bi imao 25 rama. Međutim, tu sam ja napravio za dva društva. I ova košnica je bila čak prošle godine na pčelarskoj izložbi u Zaječaru. S obzirom da sama leta su smetala prilikom transporta, pa sam leta morao da skinem, pa ću ja sada da ih vratim na svoje mesto. Evo, kao što vidite, napravio sam i dim, međutim, još uvijek nisam obukao pčelarsku bluzu i opremu, jer za sada još nisam u opasnosti da me napadnu pčele. S obzirom da sada je lepo vreme i pčele sada su na pašu, tako da nemaju potrebe da me napadne. Kako će ovi zamrzivači da se pokažu u daljem pčelarenju, ne mogu da vam kažem, ali da bi došao do ove ideje što sam ja ovo napravio, ja sam to na internetu video od jednog. Sad, ako me pitate koji, ne mogu da se setim, negde je tamo iz Vrbasa, odakle je taj čovjek, nemam pojma, koji je obične zamrzivače, ima ih valjda 9 na svom pčelinjaku, jer je video čovjek da je to za sada najjeftinija košnica. Jeste, malo ima posla oko
opreme unutra, oko svega toga. A ja sam malo dalje išao, pa sam čak i sa prednje strane, ja sam je dekorisao sa raznim šarama, sa raznim cveće i tako dalje. Sigurno da ovo cveće neće da mi doprinosi da imam više meda, ali zato mogu da vam kažem da je ukras pčelinjak. Verujte mi, to je jedna lepota na pčelinjak. A to ćemo kasnije da vidimo u daljem radu. I sada da ne bi dužio dalje, evo ja ću sad da počnem da zašrafim ovo, da zašrafim leta. Nadam se da pčele neće da me diraju. E sad, vidite ovde ima dve žice. Ova košnica je instalirana, u njoj je instalirano mreža, tako da kada se bude stavio akumulator u delu gde je bio motor, mogu pčele da se pregledaju i noću, jer gore na poklopcu ima LED diode. Onda sam ja malo dalje otišao, pa sam za ovo izmislio da ovde, vidite ovde, to su specijalne žice koje su izbačene, a na tom mestu treba da budu opet LED diode crvene boje sa senzorom, sa automatom, automat za pokret. Znači, ako se neko pojavljuje i vrši se pokret, onda počinje ovo da žmiga, da radi. Ali to za sada malo će da popričeka. I sad, evo vidite, ovde su unutrašnje strane, ima rupa gde ide ovaj kabel da bi ga sakrio. A sa prednje strane još nije probušena rupa za LED diodu, ali to kad treba, onda ću da probušim. Leta su gotova, postavljena, malo teže su stajem, 77-78 godina, malo teže ide, ali kad se ima volja, nema problema. O, ali se ovo razvijem. Obzirom da je ova košnica bila zaštićena, jer ona stoji u dvorištu kod mene već od prošle godine, ja sam ju zaštitio i ona tako zaštićena došla i na pčelinjak. Da bi ja trebao odnaći ovaj streč folija da je skinem, da je oslobodim i da od nje da postavim leta. Leta također nisu stavljene. I evo je, ona je sada oslobođena. Unutra su leta. Evo, kompletirao sam oba zamrzivača ili obe košnice. I da vam predložim, odnosno da vas savjetujem, da uvek kada ucelite prvi put pčelu u košnicu, trebate sa onom travom matičnjakom da malo namažete zidove košnice unutrašnje strane. Matičak, znate da je to pčelinja trava,
da je pčela veoma dobro prihvata, tako da će da bude od koristi. Ja sam to doneo isto za pijanju da koristim, pa ćemo da dalje da vidimo šta ćemo da radimo.